Od 175 miliona evra koliko je za Srbiju namenjeno u IPARD-u 2, iskorišteno je 10 i ugovoreno 30 miliona evra. Procenat utrošenih sredstava nije velik, ali Srbija u tom pogledu nije lošija od zemalja slične veličine i poljoprivredne proizvodnje u predpristupnom periodu. Mislim da možda ću ja konkurisati, pošto sam organski proizvodjač i žena, znači imam već određene bodove i pošto, kako sam sad čula, nije ni bilo još konkursa od organskih proizvođača i možda ću i ja nešto, neku mehanizaciju, traktor ili možda za sušenje nešto, sušar, ili vidjet ću još. Sada ovo kad smo sve saslušali, vidi se da nije baš tako lako da se dođe do toga, pogotovo sad pošto će verovatno biti neki novi uslovi od sljedeće IPARD mere, tako da za mene lično za sad to još nije dostižno. Ja bih konkurisao za traktor, pošto to i najjednostavnije doći do toga, a i to mi je potrebno, ali kažem, sad vidjet ćemo kad izađe nova mera šta će biti sa tim svim novim uslovima i da li ih ispunjavamo. Nedovoljna informisanost poljoprivrednika o procedurama i uslovima, dug rok u kome se obrađuju prispele prijave, samo su neki od razloga za nizak procenat utroška sredstava iz IPARD fonda. Problem je i što se prilikom ocenjivanja ocenjuje celokupno gazdinstvo. Problem, dakle, vi iako konkurišete za neku investiciju u sektoru ostali usjevi, odnosno u sektoru ratarstva, industrijskog bilja, uljarica i tako dalje, vi morate da ispunite sve nacionalne, u startu, na početku samog projekta, sve nacionalne standarde na cijelom gazdinstvu. Dakle, ne samo na vašoj ratarskoj proizvodnji, nego i ako imate stočarsku proizvodnju i u tom dijelu gazdinstva. Do 30. oktobra otvoren je javni poziv za sredstva namenjena ruralnom razvoju. Očekuju se još tri poziva iz IPARD-a 2, krajem ove ili verovatnije početkom naredne godine. Sredstva će biti namenjena za nabavku mehanizacije, mašina i opreme, nabavku novih traktora i izgradnju i opremanje prerađivačkih kapaciteta.